Mogu da kažem da sam zadovoljna i presrećna sam jer mislim da smo veći deo utakmice ispoštovali ono što se tražilo od nas i pružili smo svoj maksimum. Veoma bitna pobeda svakako jer sada smo u tom prvom šeširu i možemo da se nadamo, da kažemo, lakšoj, relativno lakšoj grupi za predstojeće evropsko prvenstvo.